Grilijaš oblanda sa jabukama. Za pripremu ove oblande bit će vam potrebno malo strpljenja. Ona se priprema bez margarina i može biti posna. Najpre treba da otopimo, to jest karamelizujemo šećer. Kilogram šećera ukoliko su kisele jabuke, a ukoliko su jabuke slatke ili ne volite slatke kolače, onda možete smanjiti količinu šećera na 600 grama. Dok se šećer topi, narendamo jabuke na krupno rende. Potom, po želji, u jabuke možete dodati sok od 2 limuna kako jabuke ne bi mnogo potamnele. Pomešajte sok od limuna sa jabukama i nastavite da topite šećer. Šećer će proći kroz nekoliko faza prilikom topljenja. Najprije će biti ovako na grudvice, međutim vi nastavite da tresete i tek kada se šećer potpuno otopi, to jest karamelizuje, dodajemo narendane jabuke. Šećer sa jabukama potrebno je da se kuva oko 30 minuta, dok sav sok koji su pustile jabuke ne ispari iz ove smese. Na početku povremeno promešajte smesu, a kako bude tečnost isparavala, to jest kako smesa postaje gušća, onda češće mešajte. Inače, ove oblande sa jabukama možete pripremiti i na drugi način. Da stavite odmah šećer i jabuke da se tope i kuvaju, pa kada bude tečnost isparila, onda da dodate seckane orahe. Pošto volimo ukus karamela koji šećer daje ovoj oblandi kada se karamelizuje, ja na ovaj način pripremam oblande. Dakle, možete ih pripremiti tako što ćete zajedno kuvati šećer i jabuke dok tečnost ne ispari. Kada povučete kašikom po dnu šerpe i ovako ostavlja linije, dakle kada je tečnost skoro potpuno isparila, dodajemo 100 g sitno seckanih oraha. Ukoliko volite ukus limuna, onda dodajte pola kore narendanog limuna. A ako ne, onda dodajte jedan vanilin šećer ili jednu kašičicu arome vanile. Potom dodajte 100 g mlevenog keksa. Za postnu varijantu ovog kolača dodajte postan mleveni keks. Oblandu filujemo mlakim filom. Ukoliko oblanda ima 4 lista, onda trećinom fila nafilujte prvi neravni list oblande. A ukoliko oblanda ima 5 listova, onda četvrtinom fila nafilujte prvi list. Pošto ova oblanda ima 4 lista, prvi list filujem trećinom fila. Ponavljam postupak još 2 puta, a onda daskom pritisnem oblandu kako bi se prilepila. Ostavljamo tokom noći da se fil stegne i da se listovi prilepe za fil. Sečemo oblandu na komade po želji. Ukoliko vam se video dopao, ostavite like. Hvala vam što pratite kanal Lako je kuvati. Prijatno!